Poštovanje, poštovani gledalci, dobroveče i ovog četvrtka 3. novembra 19 sati novo izdanje 11. po redu u novoj drugoj sezoni emisije Relax na TikToku po drugi put se družimo. S obzirom da je moja večerašnja gošća jako aktivna upravo na ovoj platformi, uskoro će nam se i pridružiti i reći malo više upravo o sebi i samoj, tako da očekujemo njeno uključenje. Vanja Dutić večeras sa nama u emisiji Relax, naravno. Dobro veče, Vanja. O, zašto se ne vidimo? Dobro veče. Samo sekund. Možete upaliti kameru. Eto, eto, mislim da se sad vidimo. Hai. Ćao, pozdrav svima, kako si? Dočeka si mi ovo. Dočeka si mi ovo, tako je. Da. Malo imam tremu, moram da priznam, ali ali dobro, to je sve okej. Okay. Sve je okej, okay, tako je. Evo, veliki pozdrav za tebe, naravno, i hvala ti pre svega što si se odazvala mom pozivu i na sjajnoj reklami, naravno. Hvala tebi što si me pozvao, već dugo se dogovaramo, znamo se već skoro 10 godina, nikako ovo da ono, divim ti se svaka čast, jednog dana te vidim da negde imaš neki svoj talk show, mislim da to zaslužuješ. Tako da, sigurno gostovati. E pa, ako bude ovaj nekog povoda, što da ne, što da ne. Ali nemoj da me zaboraviš kad budeš novi Ognjen Namidžić. Hvala ti puno na tom, na toj komparaciji, ali neću te zaboraviti, naravno. Evo, Marko, ti nam se za početak predstavi kako želiš. Znači, na tebi je tvojih 5 minuta, odakle nam dolaziš, ko si uopšte ti, okay, da čujemo. Ovako, znači, moje ime je Vanja, rođena sam u Sarajevu, 84. godine, ako je to važno. Došla sam u Beograd, ono, kad je počeo rat i sve, ovde sam odrasla, završila škole, upoznala mog muža, s kojim sam u braku već, sad će 14 godina, imamo dvoje divne dece, bavim se socijalnim mrežama, privatno muž i ja se bavimo još neka dva posla vezana za mušku obuću i za električne skutere, tako da eto, ono, malo preduzetnički, ali uglavnom najviše vremena mi deca oduzimaju i tako da, to je to negde ukratko, ali na javnost me naravno iz medija zna, da li ćeš to ti da kažeš ili ja. Slobodno možeš reći. Pa kao snaju od Zorice Brunce, koja je naša, jel te, jedna od najvećih zvezda, ako ne i najveća, tako da eto, tako smo se negde i ja i ti upoznali, zar ne? Pa tako, otprilike. Tako nešto je bilo, da, da, da. Jeste, jeste, jeste. Evo, veliki pozdrav za Zoricu ovim putem, naravno. Tako da, dotaći ćemo se malo i tog dela, ali je fokus prvenstveno na tebi kao Vanja Tutić. Reci mi sada, evo, moje prvo pitanje bit će ovako van svega ovoga, jer ti si nešto specifično, ti nisi pevač, nisi voditelj, nisi glumac. Ti si bukvalno nešto, ličnost modernog doba, tako bih rekao. Pa hvala. Ja se tako doživljavam negde. Znaš kako, mislim, došlo je vreme kad svako može da dobije svojih 5 minuta slave. Bitno je samo da li, mislim, čak više nema ni veze da li je to što taj neko prezentuje glupo, pametno, kako, mislim, svako ko je imalo barem zanimljiv negde na društvenim mrežama danas ima priliku da se proslavi. Ja ne verujem, ja još uvek nisam došla do tog momenta, ali verujem da putem TikToka vidim da se ljudima sviđa to što radim, tako da nastavit ću. Mislim, meni je to bukvalno kao tvoja emisija, relax, to je meni TikTok. Tako, tako da, je, samo relax, tako je. Tako je. Hteo bih da saznam, znači mnoge bi verovatno to zanima, kako usklađuješ majčinstvo sa svim ovim aktualnim trendovima na društvenim mrežama? Pa pazi, ja u principu sve što snimam i sve što radim, radim kada mi deca nisu tu, znači ja kad su deca tu, uglavnom bukvalno ni nemam kad da to radim, pošto su uglavnom prepodnevna, neka su mi prepodnevni, neki časovi su mi gde mogu to negde da snimim, uglavnom uvek mi dođe neka inspiracija, ja to radim, ali mislim, moj posao i mimo TikToka koji je sprdnja, mislim kao neko slobodno vreme, mi je posao vezan za društvene mreže i za prezentaciju tih raznoraznih proizvoda koje nudimo i za koje
sam ja angažovana Dobro. da ih promovišem, tako da u suštini moj ceo dan je negde vezan za društvene mreže, tako da mislim, ja sam TikTok otvorila da bi špionirala ćerku. Jel? Da. I onda mi se osladilo. Tako da nisam E, pa jedina, čula dobro. sam mnogo tih primera, tako da eto, to je to. Da. Odlično. Da špioniraš ćerku. Ovo mi Da. je zanimljivo. I svaka čast na Pa da. iskrenosti pre svega. Pa iskreno. Evo, Da, Vanja, samo da što li se će mi slažeš? iskreno može. Naravno. Kako? Da li se slažeš da mi polako krenemo sa rubrikama? Može, jedva čekam. E, idemo na prvu koja glasi pogodi poznatu ličnost. To ti je u O. stilu pantomima. Imamo dve Dobro. ličnosti. Krenut ćemo sa prvom gdje naravno konkretno ti mene pitaš. Naprimjer, da li je muško, ja ti kažem da ili ne, pa onda direktno profesiju. Ja ti samo Dobro. ja bih trebao da ti odgovaram samo sa da ili ne. Okej, dogovoreno. Ali pomoći ću ti naravno, nikakav Okej. problem nije. Krećemo sa prvom ličnošću i izvoli s pitanjima. Muško ili žensko? Žensko. Da li je u pitanju pevačica? Jeste. Nadam se si tu, Ne Vanja. vidim šta si govorio. Čekaj, Nisi rekao e da je sad, da ili ne? sad je okej. Da. Okay. Rekao sam pevačica, jeste. Da nije Zorica. A nije. Nećemo još u Zoki, naravno. Da li je mlađe, da li je, ne, ne, da, ne, ne, da li je starija garda ili ova mlađa? Srednje U stvari, godine. da ili ne, da li je mlađa? Srednje godine. Narodna muzika? Ne. Aha, znači zabavna. Da li je skoro izbacila neku pesmu? Nije. Uf, Koliko da ja nije... znam, nije. I Da. nije Da samostalna, nije evo Stoja. pomoći. Ne, a nije narodnjak. Samo ću ti pomoći, Aha, nije nije Stoja, samo. Bože. Da, nije solo, u timu je nekom. Aha. Vojaži Breskvice više nisu zajedno, tako da ne mogu da Ne, budu ovo u je srednji timu. godina, oko Wow. 50-ak ima. Tako. Sad si me baš onako da je još u timu s nekim. Sa svojim životnim saputnikom. Wow. Tako je. Pa sad me nervira. Ja obično, znaš, ono, svi me pitaju tako nešto jer ja sam puna tih informacija i sad sam bukvalno Pa ću ti zabagovala. reći. Početkom 2000-ih godina i do negde 2010. 12. su kao grupa bili jako aktuelni sa velikim brojem hitova, lepih pesama poznatih. Dobro. Ona i njen suprug. Znači oni čine dvojac i jednu poznatu grupu. Ali u pitanju je Zajedno. on. Ne, više su kao neka dance grupa, pop dance. Aha, Vesna Đugani. Nije, ali si Nije. jako blizu. Jako si blizu. Anabela. A ne, Ne. da, Funky G se raspao, izvinjavam se. Jeste, jeste. E, ako Ako nije sam. Anabela, ako nije Predajem se. Vesna. Ako nije Vesna, onda je... Čekaj, čekaj, samo malo. Čekaj, čekaj, samo malo. Znači, bili su čak i u nekom od realitija. Njih dvoje, suprug i supruga. Wow, sad si mi baš, ono... Ona je jako poznata i po plesu. Znači, isto kao što su Vesna i Đole, njih dvoje su. Natalija, trik je fiks. Bravo, bravo. Svaka Da, čast. dobro je. Ja, mislim, sve si mi pomogao što si mogao, tako da, Pa dobro da ja si sve što odgovorila. sam mogao, tako je, tako. Da se Idemo ne na bi... drugu ličnost. Može. Idemo na drugu ličnost. Izvoli. Da li je muško u pitanju? Jeste. Da li je sveta glume? Ne. Znači, sveta muzike. I sveta muzike, ali nije pevač, odmah ću ti reći. Aha, znači muzičar je u pitanju. Da, i više je iza mikrofona. Aha. Ne ispred. A, znači u Da bi pitanju je trebalo razumeti. neki muzički producent, možda. Otprilike, tako je. Tako je. Aha. I sad ću ti malo pomoći. I ima iza sebe jedan uspešan takmičarski šou koji je autor tog istog šova.
Aha. Željko Joksimović. Nije, nije. Nije. Znači, ova osoba, ova ličnost je bila dugo godina deo Zvezda Granda kao tim, a sada ima takođe takmičarski šou čije je njegovo delo. Wow, onda to baš nisam ispratila. Ma kako nisi, jesi sigurno, nego me čak malo si bavila. Evo, čak je tvoja draga Zoka bila i u žiriju tog takmičenja. Pinkove Kolega. zvezde. Ne. Zvezde Granda. Pa nisu Zvezde Granda, bio je dugo godina u Zvezdama Grande i onda kad su prešle na prvoj televiziji, on je dobio neku svoj šou. Aha. Da. Sad nema Bože, komentara, ja ne mogu pomaka da verujem da ne mogu da ovaj, ja ne mogu da verujem da ne mogu da povežem o kome se radi. nikad. Dugo godina je bio u braku, dugo godina, ne znam sad tačno koliko, sa jednom od takođe voditeljki. I ne mogu da verujem da nije Željko Joksimović. Čekaj, Nije, možda nisu, se varam. on i ta voditeljka danas nisu više u braku. Aha. Plava je voditeljka bila u pitanju, sad ne mogu da ti kažem ime jer ću ti Da. previše pomoći. E sad Da, ti da, da. trebaš mene da ispituješ, ali... Da, da li je srednjih godina muškarac u pitanju? Jeste, jeste, tu je oko 50-ak, Aha. 50-ih godina. Da li ga viđemo u žutoj štampi? Da li je Pa neko ko slabo. slavo? Nije nekako Da bio nije toliko. Mili? Ko? Da nije Mili iz Miligrama? Nije bili, ovaj ima kosu. Jao Bože. Htela sam da kažem Maca Lukas, onda sam shvatila da Nije nije pevač, znači nije pevač, dobro. on je Da. više neki kao producent i pokretač takmičarskih šova. Ako ti kažem da je sad trenutno njegov takmičarski šou, njegovo delo za starije ljude. Ja, Žika Jakšić. Bravo, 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 Ja, tako je. znam čoveka, strašno. Izvinjavam se Žiki, ako ikada Nije ovo ti pao vidi. na to, a ja sam ti stvarno dosta pomagao. Da, okay. Ja mislim, očigledno nisam u fokusu, inače dobro baratam estradom i svim tim intrigama, ali čak mene nekad zovu ono, da me pitaju, je li ko je s kim bio pre 10 godina, zbog čega su se... I ja se negde iskopam to iz glave i setim se, ali evo sad Dobro, nešto... dobro. Nekako Sad smo nešto... uspeli da izvučemo Žiku iz naftalina, ali tu smo. Dobro je, da, Žika je Da. odličan čovjek. Naravno. I veliki pozdrav za Žiku, naravno, i za našu prvu ličnost Nataliju još jednom. To je bila prva rubrika, sad ćeš mi ti malo reći od kad si ti prisutna na ovoj platformi TikTok? Pa ja sam prisutna već nekih godinu dana, možda malo Dobro. jače. Ono, u principu, kao što sam rekla, sve to krenulo negde kao da bi videla šta ćerka snima, onda sam bila u karantinu i bilo mi je jako dosadno i nisam znala, muž i deca su taj mesec, to je bilo na primjer prošlog juna, jula, išli svaki dan da se kupaju, pošto iza kuće nam je tamo kod Zoki Kemiša je bazen, i oni su išli svaki dan da se kupaju, ja sam ostajala kući iz razloga da ne bih zarazila nikoga. I Ostale. onda sam okrenula kao da snimam videe, u stvari u toj svojoj dosadi, i videla sam da ljudi na to delu, ovako, da to deluje na ljude okej, okay. I nastavila sam, to mi je dalo neki vetar u leđa i evo, mislim, ne znam, ne mogu da se pohvalim sad, ne znam kojim followerima, imam 4000 followera, to je smešno, ali okej, okay, imam preko 100.000 lajkova Tu i... smo sa followerima, samo da ti kažem, tu smo blizu. E, pa da, ali dobro, opet, ovo što ti radiš je dosta drugačije od svega ovde što viđamo, ja opet nisam jedina koja otvara usta i bla, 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 nešto priča, tako da. Dobro, Aleksi, zanimljiva, to hoću reći. Hvala, Dotane, hvala. E, sada ću, idemo na sledeću rubriku, ili. Ja sam ti stavio koleginice tvoje, dragi Zoke, znači ti biraš Može. po tome koja ti je draža, koja ti je bliža po nekom muzičkom ukusu i tako dalje. Zašto da Sviđa mi ne? se to, može, to mi je omiljeni deo. Znači, ili za Vanju kreće. Ovako, prvi par, Cece ili Dragana? Teško pitanje, ali nemoj da mi zameriš Ceca. Što bih ti zamerao, Pa izvini. znam koliko voliš Draganu, znam da Ma voliš i Cecu, taman posla. Ovo ali je... Dragana je ipak isto kraljica, znači teško je, težak izbor. Dobro. Dobro. Ovo je tvoj lični izbor, nema ko šta tu da zamera.
Jasno, da se jasno. razumemo. A drugi par, Ana Bekuta ili Snežana Đurišić? Pa sa Snežaninom ćerkom sam jako dobra prijateljica. Opa, nova Da, informacija. sa Majom, ali nekako volim pesme, bukvalno njih dve su tu su, znači, ali moram da kažem Bekuta, jer Bekutine pesme za nijansu više Možda bih i ja tako izabrao, iskreno. volim. Teško je, stvarno težak izbor. Zaista je teško, jer su mi njih dve nekako u Da. paketu po tom Da, celoj da. karijeri. Mislim da se rekao Da. Zoka ne bi imala problem, samo bi šivala Zoka, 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 Zoka. Nema Hvala Zoke, još uvek vam polako. se, hvala. Idemo ovako, treći par, Zorica Marković ili Zlata Petrović? Zorica Marković je legenda jednostavno i to je to. Dobro. Sviđa mi se kod tebe što odmah obrazložiš zašto biraš Pa ovo. dobro, mislim, Zorica je ono, multimedijalna ličnost, ona je sve. Tako Znači, je, ona Zoka je je legenda, nema šta da pričamo, legenda, mislim. ma Svaka legenda. čast. Jedna vedra I osoba, poslednji, nasmejana čudo. naravno, naravno. I poslednji par u ovom prvom krugu, Goca Lazarević ili Goca Božinovska? Goca Božinovska. Volim Dobro, da. harizmu te žene, ona je, njoj godine ne mogu ništa, bukvalno, ona je carica. Dobro, dobro. Idemo na selekciju, jer moraš izabrati Može, pobednicu. može. Ceca ili Bekuta? Ceca. Dobro, tu ne moraš sada da obrazložiš, Ne, rekla si možda mi. da. Zorica ili Goca, Zorica Marković, naravno. Zorica Marković. I Ceca ili Zorica. Zorica. Wow, Marković, da se razumemo. Da. Bravo, bravo. No, kako, meni je Svaka Zorica čast. kraljica i tu je kraj, znači nema, ona je meni Zorica je ono... pobedila Cecu, evo ovo ćemo. Jeste, ne znam da li Svaka nekad imala tu priliku, ali evo, ba ovde u ovoj našoj emisiji da se i Bravo, to desi. bravo. Mislim Da. da je ovako, iskreno da ti kažem, i da nisi njena snajka, da je ostalo ovako na kraju Cece ili tvoja Zoka Brunclik, ja bih hladno izabrao Zoricu, bez ikakvog razmišljanja. Ja, bez ove... Nevezano sad što si ti tu, nego stvarno gotivim nju kao lično. Jeste, ja iskreno da ti kažem, dok se nisam udala za mog muža, ja sam ono, okej, okay, znala sam narodnjake i to, Dobro. ali ali ja se nisam slušala tu, ja sam slušala ono, techno, house i Dobro. tako dalje. Moj muž i dan danas sluša samo stranu muziku, samo znači neki progresiv, nešto. A ja sam postala više turbo folk, ja mislim čak i od Zorice, od Kemiša, od svih. Svaka Ja sam čast. otišla u jednu krajnost, totalno ono, on meni kaže dan Svaka danas, čast. Bože dragi, ova porodica Svaka te čast. totalno promenila. Nemam Ali reči dobro za da nju. se, to ide s godinama, meni to prija, ja više ne mogu da izađem tehno žurkom, mi samo daj ćirilicu i ja sam ko Boga. Svaka čast, Vanja. Svaka čast na iskrenosti, pre svega. Da, pa hvala. Odlično. E, sada bih prešao na jedan deo koji se zove lična pitanja. Da te malo narod bolje upozna. Jel se vidimo, čujemo? Sad ćemo vidjeti. Ok, sad je ok. Mislim da je malo TikTok ovih dana u bagu, tako da opušteno, nije do tebe. Kažem, idemo na lična pitanja da te Jeste, narod jeste, malo naravno. više... Instagram i TikTok. Reci. Može. Krećemo. Znači, Može. krećemo sa pitanjem, nemoj se bojati, to je nešto skroz ono spontano, Ma ne, opušteno. ne, sve okej, sve okej. Upustila sam Idemo se, na sad ću prvo već pitanje. relax. Tako je. Da li Može. veruješ u muško-ženska prijateljstva? Da. Da li poseduješ muškog Verujem. prijatelja? Posedujem. Posedujem. Neki su moji prijatelji pre, mislim, nemam ih puno. Ako imaš puno prijatelja, to i više nije to. Ja imam prijatelje koje mogu da nabrojim na prste jedne ruke. Neki od njih su, znači, i moji prijatelji koji imam i pre mog muža, to je jedan prijatelj, a kroz brak s mojim mužem sam stekla još neke prijatelje koji su njegovi drugovi. Dobro. Ali generalno, dok ne uđeš u brak, dok se družiš, dok ono, prosto upoznaješ sam sebe, skroz je okej imati muškog pravog prijatelja. Iako je to više u današnje vreme, ne znam ni da li je moguće. Matora sam ja, izašla sam ja iz tog fazona odavno, znaš. Ali sve više nekako mi se čini da ta žensko-muška prijateljstva možda i nisu više kao pre. Ali dobro, možda grešim, daj Bože. Dobro, to je tvoje mišljenje Ovo svakako, moje mišljenje, da. sa kojim se donekli slažem, iskreno da ti kažem. Da, promenila su se vremena, definitivno. Jeste, za vremena to definitivno.
Dobro, ti si mlađi dosta od mene, ali verujem i ono kad sam ja bila mala i ovo je totalno druga Dobro, dimenzija. skroz je drugo, veruješ. Da. Pitanje broj dva. Da li veruješ u ljubav na prvi pogled? Da. Da li ti Ja sam se se mog desilo? muža zaljubila na prvi pogled kad sam ga videla. Da se Dobro. razumemo. Nisam znala ni ko je, ni šta je, ni ko mu je majka, ni ko... Mi smo išli na Davida Getu. Mene moj bivši momak, s kojim sam ja već raskidala, nisam želala više da budem sa njim Dobro. počet, zajedno smo se našli, znači, kod mog Đorđa, da idemo na Davida Getu. I tu, on, Dobro. kod, znači, tu su varnice momentalne bile. On je imao devojku, znači ja sam imala momka. Mi smo našli način te ljude da otkačimo, spojili smo se, svi su nam davali 2-3 godine, ono, evo, Boga mi peglamo već 15. godinu, tako da, eto, nije sve, Samo neka traje. nekako mora čovek da prođe, kako da ti kažem, meni se to tad desilo prvi put u životu i poslednji, da se zaljubim na prvi pogled, i eto, kako da ti kažem, to je to bilo očigledno, Svaka tako čast. da, da. Svaka čast. Šta bi mala Vanja rekla ovoj danas? Pa mala Vanja bi rekla ovoj danas, nemoj toliko da se nerviraš oko škole, nećeš mnogo od škole se najesti hleba, namaži se na vreme i mora koža malo deblja da ti bude, da možeš primiš sve udarce koji te čekaju do cilja dok ne stigneš do tu. Eto, to bih Bravo. rekla, a inače sve ostalo nekako je ispalo kako sam htela, ostvarila sam se u svemu što sam htela, možda ne sad u karijeri, u toj meri koliko sam htela, ali što se tiče prvenstveno porodice, braka, dece, stvarno to mi je bila velika želja, ja kao bik sam porodičan tip i meni je mnogo bilo bitno da se ostvarim kao majka i da imam sina i čerku. Bog me pogledao, to mi je i uslišio, imam divnog muža, imam porodicu svoju, tako da šta čovjek više traži u životu, svi smo Svaka zdravi, čast. hvala dragom Bogu na tome. Hvala, dragom Bogu, tako je. Sljedeće pitanje glasi, nabri mi 3 do 5 javnih ličnosti, znači nebitno sa domaće ili strane scene, nebitno koje profesije, da čujemo tvojih top 5. Moj top 5. Na prvom Tako je. mestu Zorica Bronslik. Na Dobro. drugom mestu Miroljub Aranđelović Kemiš. Na trećem Dobro. mestu pokojni Šaban. Mislim, mogu njega da kažem, jer realno njegovo mesto nikad niko neće Naravno. pokloniti. Naravno. Ceca i Dragana. Eto, to je mojih top 5. Bravo. Odličan izbor. Eto. Da, Odličan da. izbor. Svaka Sve čast, Vanja. ostvareno, ljudi. Da. Bravo, bravo. I bila si Hvala. brz za odgovor. Uglavnom, kad neko krene da odgovara na ovo pitanje, razmišlja, znaš, zatekne malo gosta, I tako ja, da svaka znaš, čast. nisam se pripremala, evo da ljudi znaju, niti sam znala šta ćeš, ne, mislim, znam Ti koji ti je koncept, nemaš ali to... pojma ova pitanja, nismo ništa pričali. Tako Tako je, je, znači, moramo stvarno se ne. razumemo. Sljedeće pitanje, nabroj mi po dve tvoje vrline i po dve tvoje mane. Uf. Imam jednu zajedničku i vrlinu i manu, to je iskrenost, koja nekad me jako puno košta, Dobro. ali u suštini ono, ti to znaš, ja šta imam na umu, to na drumu, naravno ne bezobrazno, nego sve kulturno, ako Dobro. već nekog zanima moje mišljenje. Mana mi je, pa upadnem nekad u neku, kako bih ti rekla, melanholiju i onda ne mogu da se pokrenem da radim stvari kako bih želela. Ali to sve ide odavde, znači prosto zablokiram se i to je to, upadnem tu neku anksioznost, ali to nije klasična anksioznost, više je onako nešto što ja, eto, ali izađem brzo iz toga, eto, to mi je negde Dobro. nešto što mene nervira kod To mene, je a bitno. vrlo sam i ono, pa ne znam, puna sam ljubavi za ljude i prosto, eto, iskrena sam osoba i dobar sam prijatelj, eto, Dobro. tri Svaka puta, da. čast, Vanja. Idemo na sledeće pitanje. Reality, Može. da ili ne? Kako? Reality, da ili Sad, ne? reality da ili ne? Pitaš me to u smislu da li gledam reality ili da Da li li bih bih ušla? i jedno i drugo? Pa, pazi, mogu da te lažem da kažem ne gledam. Naravno, svi gledamo pasivno ili aktivno, jer ti kad otvoriš kurir, blic, šta god, tebi Tako vesti iz toga izlaze, tako da ti hteo ne hteo to gledaš. Pratim, sve znam, mislim, znam i neke ljude ono koji su i bili i ovo i ono, pa i preko njih nešto ono, ali sad da dobro. pustim zadrugu u kući i da gledam, ne gledam. To neću da lažem, ono, prosto zbog dece i zbog svega smatram da je to sadržaj koji ne treba da se gleda decom u Dobro. kući.
A da li bi učestvovala? Ne. Učestvovala bi jedino ako bi mi baš trebale pare, ono, detetu, ne daj Bože, ili nekom dragom da mi treba, e, tad bi ušla i to za neku ozbiljnu cifru, a ovako ne bi ušla u ludilu. Znači, nema stvari koja bi mogla da me natera da učestvovala. Dobro, a pošto si deo javne porodice, poznate javnosti, to jest hoću reći, da li si nekada dobila poziv za reality? Ne, ali kuvalo se, ali to je nekako bilo u nekom momentu jako su hteli to da iskoriste onako da to bude onako novine su pisale nešto vezano za mene i supruga kako se rastavljamo, kako ne, baš u tom momentu je neka novinarka te kuće krenula meni da piše, ja sam to da prekrenula u startu, nisam joj dozvolila da dođe do poente, tako da recimo da nisam dobila nikad Dobro, zvanično poziv, ali kako si se ti nosila sa tim natpisima? kako ti kažem, mislim, kao neko ko nije deo, mislim, ti kažeš jesam deo, ja mislim u smislu deo poznate te Deo poznate porodice, tako porodice, je. Tako je. poznate, ali ja nisam deo javne scene, ja nisam javna ličnost, ne smatram sebe javnom ličnošću i smatram da ljudima koji nisu deo javne scene nije mesto u novinama, znači smatram da Tako je. ne treba niko da piše da li ja imam problem neki u životu ili ne, koga Naravno. zanima uopšte šta snajka Zorice Brunce kradi, mislim, ljudi, toliko drugih snajki se nudi na tacni da se piše o njima i zašto baš o meni koja bukvalno kao ne znam gde sam pošla, gde sam došla, znači ljudi kao zaobiđite me, ono, skoro je izašlo u novinama, to moram da kažem, ne znam da li si video, stavila sam, bila na story na Instagram, snajka Zorice Brunce kidnapovana. Da, to je moja majka, znači mogla da pročita i da dobije šlog, bukvalno. To mi je drugarica poslala, kaže, snajka Zorice Brunce kidnapovana, poznati su detalji ko je oteo. To je libri. Naslov, znači, da li informuju u nekim novinama, mislim da je nešto tako, alo, neke novine. Dobro, Ja dobro. onako, kad je meni kao meni, ja poznam da nisam oteta, to je bilo da pročitam takav naslov, nešto strašno. Odmah sam Ja. screenshotovala, poslala celoj familiji, bukvalno da ono znaju da sam okej. Okay. A Da sve je ću to te. napisano zbog mog videa koji sam snimila sa svojim psom, niđe veze, ali bukvalno cela priča niđe. Ono, clickbait, klasičan ono da bi neko kliknuo i da bi oni tamo, eto, Zarad ljudi. lajkova i pregleda. Tako je, da. Nije lep osjećaj, naš, ljudi koji se bave javnim poslom vremenom steknu na to neki otpor i želudac, ja prosto nisam, nikad neću steći imunitet na Naravno. te stvari, tako da, eto, nije mi prijatno kad pišu o meni. Mislim, kad napišu nešto lepo, kao budem u fazonu, ah, okej. Okay. Ali kad napišu nešto tako katastrofalno i lično, budem u fazonu, okej. Razumem te, naravno. Okay. Da. Otišli smo na podpitanje, dosta podpitanja smo imali, nizala su se sama jedna za drugim, a Da, pitanje broj 7 glasi, kada stavljaš flaster na usta? kad imam neku raspravu sa svojim suprugom, to sam naučila od svoje svekrve koja je rekla jednom prilikom, citirat ću je, nekad je potrebno da žena zaćuti, kasnije će Odlično, znam višestruko da vam se odlično tu njenu izjavu, tako vrati. je. Tako da, mislim, ja sam iz prve ruke imala priliku da naučim dosta toga što možda nikad javno nije rekla, ali da, ono, u suštini od nje sam stvarno dosta toga naučila kako žena jedna treba da bude stub porodice i sve običaje vezano za slave, za sve bukvalno praznike, sve sam naučila od nje, tako da, mislim, ovo nije minus za moju mamu, ali moja mama je bila prosto profesor koji je ono, samo bio opterećen, znači nije žena ni verovala u Boga, ni ništa, mislim, Bože me prosto živa je, naravno, ne verujem dan danas ateista je, a ja mnogo volim Boga, volim veru, volim slavljenje svega toga i onda, eto, od Zorice sam sve to naučila i stvarno bit ću joj zahvalna na tome do kraja života. Bravo, bravo. Bravo, što lepo, lepo je to što deliš sa nama sada. Pa Zaista. hvala, pa hvala. Mislim, s tobom ovo ne bi delila da se razumemo, da je neko Naravno. drugi preko puta, ali tebi verujem i znam da nećeš zloupotrebiti ništa od ovoga, Taman nećeš to. manipulirati ništa, tako da naše Taman to. smo. A, da li si se nekad pokajala što nisi stavila flaster, a trebalo je? 100 puta, milion puta, znači, ali to je sve danak mladosti, danak tome kad si mlad i ishitren, mislim, muž i ja smo dosta temperamentni, on je ovan, ja sam bik,
dosta tu Dobro. bude, ali žena je ta jednostavno koja mora, mislim, ja nisam ni želela da se udam za Papučića, mislim, kad to kažem, ne mislim, lepo je biti, on je na mesto, ali naravno da ne očekujem da ja budem glava kuće i da ja lupam šakom od stota, tako ni ne treba da bude. I ovaj moj muž, naravno, nije ni nasilan tip ni ništa, mi sve rešavamo razgovorom, ali naravno kad dođe do neke kulminacije, ja sam ta koja stavi flaster na usta, ali bilo je dosta prilika kad Ponovo smo zapakovali. i nisam tako, ne završi se to nikad srećno, mislim, to uvek bude onda da. Samo da se vrati slika, mislim da se slika zamrzla trenutno. Mikrofon nešto? E, sad Vratit je. će se slika, verovatno. Vratilo se. E, čujem te sad. Mislim da je tu. Sledeće pitanje glasi, tvoj hobi. Koji je tvoj hobi? Joj, Bože dragi, naš ti klupa. Moj muž kaže, ti si žena sa najviše protraćenih talenata koju sam ja upoznao. Znači, Wow. ja mnogo volim da crtam. Da, mnogo volim da crtam. Mnogo volim da se bavim raznoraznim, kako ti kažem, na primjer Halloween, ja neću kupiti ništa, znači za ukrašavanje. Ja ću se popnem na tavan i ja ću da s tavana snesem Stvarno. hiljadu stvari i da napravim znači dekoraciju kakva nije viđena. Mislim, nije sad sebe da hvalim, ali ja tu imam tu neku estetsku crtu koju sam povukla na majku, koja ovaj, mi se ceo život tu prožima i ovaj, ne znam sa šta bih ti rekla. Vola bi, na primjer, da imam talenat za pevanje, ali nemam, to mi je baš žao, a volim da pevam. Ovaj, ali eto, to neka umetnost, to mi je negde hobi, da, u raznim Dobro, ja bih oblastima. se samo dopunio. Pa za pevanje sada ima autotune, tako da možeš nešto i da O, snimiš. dobro, da. Skoro smo, mislim, skoro, pre dve nove godine, ono, kad je bila korona, kad se nigde nije radilo, i sad slavili smo svi zajedno ovaj, novu godinu i cela porodica. I sad ide muzika i sad ja normalno znam svaku pesmu, a moj svekar ovako sedi, Kemiš, gleda me ovako i kaže, Snajka, kakva je šteta, bre, što ne znaš da pevaš, bre. Pa naš ti čudo bi me napravio tebe, ja ono upozorom, pa šta da radite? Ne, Zlata i ja, na primjer, od cele porodice, to je katastrofa, znači krv na uši, bukvalno. Znači, nas dve kad I zapevamo, zlata. to je katastrofa. Pazi, još Zlata kao geni spojeni Miroljubovi i Da, Dorisini, da, da. i da, znači, ona ima apsolutni sluh, ali peva isto ko ja, znači, to što dok, na primjer, Maja i Milja pevaju kao anđeli, njih dve, znači, imaju taj talent na majku, neverovatno, da. Svaka čast, svaka Da. čast. Da li imaš životnu podršku? Koja je tvoja životna podrška? Moj muž, da, uvek i zaovek, da. Da li si u toku života, rada, posla imala nekog uzora na koga si se ugledala? Pa znaš kako, u suštini uvek mi je uzor bilo da ne završim kao neka usamljena žena koja nije, mislim, uzor mi je bilo samo ta neka zvezda vodi, nisam nikad, mislim, glupo zvuči uzor. Kad bi se bavila pevanjem ili glumom ili nečim, mogla bi da Dobro. ti kažem, na primjer, uzor mi je Zorica ili uzor mi je, ne znam, Sloboda Mićalović ili neko, ali s obzirom da mislim, ono, uzor mi je, iskreno ti kažem, Elon Musk, ono, koji dere ozbiljnu lovu i koji je genij, ono, mislim, koji je inspiracija na svakodnevnom nivou. Eto, on mi je ne uzor, ali inspiracija, taj čovek koji, pored toliko miliona, ostaje skroman i na zemlji. Eto, to je meni. Inspiracije su mi svi ljudi koji u ovom ludom vremenu uspevaju da ostanu normalni i prizemni. Dobro. Omiljena hrana. Suši. Suši. Suši i pečenje, ali samo kad ga ispeče maestro Kemiš. Znači, to je onda, Bravo. to je, o tome se priča danima, znači, to je ludilo. Gde je Ali hrana, suši tu je su piće. brojene. Kažem, gde je Kako? hrana, tu je piće, omiljeno piće. Tako je. Piće omiljeno mi je, pa volim koktele, gledaj, slagala ću te, omiljeno piće mi je realno roze vino, roze, znači s kiselom, to mi je negde omiljeno, ali volim da popijem leti i hladno pivo, eto, mislim, generalno volim da popijem, U skladu eto, sa mislim, godišnjim doba. tako je, tako, tako Dobro. I još jedno pitanje, gde vidiš sebe za 20-30 godina? je. Uf, znači kako vidim sebe i mog muža,
kako provodimo leto sa unucima pored bazena, kupamo se, imamo neki možda splav na Adi negde, a zimi znači idemo negde u neke tropske krajeve, vodimo unuke, puštamo decu da se odmore od njih. Znači i bukvalno uživanje s unucima, pljuckanje nekog Maksimalno. dobrog kućenceta, ljuljam se u Da. stolici na verandi i Bog da me vidi. Eto tako. Koliko ja znam, ti posjeduješ jednog ili više pasa? Generalno mi posjedujemo tri pasa. Znaš li zašto mi sad palo na pamet? Je li ovo ovde vaš psa? Da, je ovo ovde vas? Moramo se malo nasmijeti. Najlepše. Ja kogod vidim da je nekom pobegao, meni je ta rečenica u glavi. Znači, gospođo, je li ovo Da. vaš psa? Pa mi imamo Haskija, puga, Da. ali imamo ovde u dvorištu pored kod Zoki Kemiša imamo Jack Russella Volija, onda Aha. Leonu ima Zorica, pošto je Leon, njen čuveni pas je uginuo nakon 100 godina, tako da Stvarno, ja. imao mi 12 godina, 13, ne znam, ni ja, od starosti on je uginuo i Dobro. ona sad ima drugu malu kuću i to je to što se tiče ovog ovde, ali svi mi, kao sva Zoricina, da kažem, deca i Deca, okolo, dobro. svi imamo nekog psa, tako da svi kad se okupe, to je čokor jedan bukvalno. Dobro. Reci mi samo kada je uginuo Leon. Nisam te tu. Joj, pa Leon je mislim, vidim da mi Zorica o tome nije pričala, jer teško joj je palo, ona je stvarno Skoro toliko, nešto. mislim, glupo je pričati koliko je bila vezana za tog psa. On je s njom Iskreno, prošao da. kako kroz realitije, mi se zezamo, on je poputovao više zemalja i po zemaljskoj kugli nego mi. Znači, Jeste. tako da imao jedan prelep život. Evo, samo ću reći, on je uginuo na baldahinu, pored bazena, jednog letnjeg jutra, znači kao pravi kralj. Ja kažem, kao Gospodin. Sean Connery, kad je umro, kad smo pročitali vest, umro je u snu na Bahamima. Eto, tako je i Leon otišao, posle 13 godina, bukvalno ono, imao je život za poželjeti. To je bilo prošle godine. Ne, boga mi, ove godine je Leon uginuo. 22. Da, a znaš, Eto, ti sve znaš. Krivo mi je, nisam znao tu informaciju, zato sam ti pitao, Da. nisam imao taj podatak, zaista. Da. Da. Dobro, ići ćemo polako na sledeću rubriku, Čik pogodi, gdje sam ti ja spremio tri pitanja, u koje ću ti dati naravno ponuđene odgovore, a ti probaj da pogodiš. Idemo na prvo. Opet Dobro. estrada malo. Može, uvek. Sa kim Goga Sekulić od sledećih navedenih izvođača ima duet? Pod 1. Halid Muslimović, pod 2. Osman Hadžić i pod 3. Rade Lacković. Pod A. Halid, pod B. Osman, pod 3. Rade. Jel Osman? Jeste, to je Oj. pesma Tvoje oči. Tako je. Da, nisam, ver mi da nisam znala, eto vidiš. Da. Pitanje broj 2. Evo nam je Zoka. Na kom Grandovom festivalu Zorica Brunslik izvodi pesmu Moja zakletva? Pod A na prvom, pod B na trećem i pod 3, tačnije C, na petom. Ja sam čak bila na Prvi. tom festivalu u Narim je pratnji. prvi, Da. treći, peti. Mislim da je prvi. I učestvovala je na prvom, ali je zakletva bila na trećem. Jel tako? E pa vidiš, ja, Tako da si mi ponudio, na primjer, drugi, rekla bih drugi, jer nisam bila sigurna, ali da je baš već bio treći, čoveče, sad ću ti taj je reći na prvom. Topalko je tad pobedio, jel tako? Jeste, to je treći Grandu festival, tako je. Sećam se toga, da. Ali mislim da Da li je Dalija Savić isto najveći imala hit imala upravo ovo? Zoka na tom Da. festivalu. Dobro, ta To je pesma je za pesma ovo postala, da. Ko je upravo nešto to. Topalko pevao pesmu? Ne mogu se Kako? setim. Topalko, s kojom je pesmom pobedio, da li? Zavet, zavet. Aha, jeste, da. Da, isto balada, ali ja mislim da je Zokina ostala Ma, najveći Brokina hit u pesma tom. je, da, dodam Sad dalje. ću ti reći, Zoka, Moja zakletva i Lepi moj Snežana, to su najveći hitovi sa tog A Lepi festivala. moj, inače Kemiš je radio pesmu, da. Tako Meni je ta da, pesma ludila. te dve pesme su, mislim, najveći hitovi tog Da, festivala i ne ostale su kao EP. daj Bože da si u nekom downu i da ti je puste. Da. Idemo na pitanje broj 3. Ko je voditelj emisije Pesmom za dušu? Pod 1. Zoran Pejić Peja, pod 2. Tihomir Tepić i pod 3. Milan Kalinić. Pod APA.
Tako je, bravo, bravo. Samo si za Zoricu fiksno. Dobro, ti si znala da je Grand Festival prvi ili Da, treći avgust. pazi, da li je realno da sam to pogrešila? Bila sam bukvalno tamo, ali dobro, nema veze. Ne mogu Dobro, reći da onda... sam bila. Malo pre si nam rekla se družiš, to čini si dobrim odnosima sa čerkom Snežane Đurišić, je li tako? Pa ona Dobro. živi u Americi, tako da ne družimo se fizički, ali smo Dobro. nonstop na vezi, ono, mnogo se U gotivimo. kontaktu ste. Samo mene zanima sada da li sa još nekim sa estrade imaš blizak kontakt, tačije druženje. Pa znaš kako, mislim, ti znaš kako ljudi sa estrade žive, oni ono prosto danas su ovde, sutra su tamo, mislim ovi koji rade. Naprimer, mogla bih da kažem da prijateljicom smatram Andrejanu Čekić, nju Dobro. stvarno mnogo volim i poštujem, ona je veliki radnik, ja njen glas bukvalno toliko volim da ja mislim kad bi umirala ona da mi zapeva da bi me oživela. Nemanja Stevanović, on je isto neko ko je gost ovde non stop sa svojom porodicom Bravo. divnom. Kao Miloš Vujanović, moj zet. Pa mislim, ne znam, ono, pravo ti kažem, u principu to je to, ono, Da, Nemanja eto Miloša. Stevanović. Miloša smo nekako izostavile i on je tu, ne stradi, zaista. Da, pa jeste. Mislim, ja mislim da njegovo vreme tek dolazi, on je stvarno pretalentovan momak, ima Naravno. odličnu karizmu i mislim peva, ubija, tako da ono, mislim mlad je on, ne žurimo se nigde, Naravno. on ne želi da se onako eksponira po medijima na pogrešan način, bira gde će i šta će se pojavi, što ja poštujem, ja bi isto tako. Tako da ono, to je sve okej, mislim, dosta Dobro. koncerta ima u zadnje Zoka je vreme. imala fantastičan koncert letos na Tašmajdanu, je li tako? Mislim Sve. da je stvarno bilo Sve. fenomenalno. Da. Prisustvovala si, je li tako? Ma kako ne, pa ću i prisustvovala. Bože, Dobro. kako ne, Jel, da. kakve utiske nosiš posle toga sa koncerta? Pa znaš kako, to je neka magija koju, mislim, kako ti kažem, mislim, ja osim što sam snaja, ja sam stvarno ogroman fan lika i dela Zorice I ja Brončević. isto. Da, razumem, da to baci pet. Ovaj, ali, 25. ali, da, ali ovaj, u suštini, ne znam, mislim, prvo, toliko sam urlala, pevala i tako dalje, drugo, mislim, to su bili naši prijatelji, ono, čas smo bili u backstage-u, čas smo bili napred, mislim, sve to bilo ono, nabrijano nekim, ono, neviđenim emocijama i ona, onako, da vidim da, svi volimo nju da vidimo srećnom i ispunjenom, jer ona to stvarno zaslužuje. Toliko je se izjalovilo zbog korone, znaš i sam da je trebao u Sava centru da bude Tako koncert, pa je otkazan više puta i bilo je smešno ovo vam da kažem. Zorica je nešto imala. ponovo smo izgubili konekciju, uskoro ćemo se Neka leka vratiti povreda nazad. i sad kaže ona, sedi ovako i kaže, decu da vam kažem nešto. Ja se čujemo sad. Ja se sad Čujemo čujemo. se, čujemo se, Čujemo da. se? Okej. Okay. Kaže ona, deco. Kaže, deco, ja sada sam se povredila. Ja bi sad, kaže, ušla u ovaj bazen i rekla bi da mi niko nije prišao dok se ne udavim. Jer, kaže, ja još jedan koncert da ovaj, otkažem ne bi mogla podnesem. Jer, ono, Naravno. nekako ona je dočekala opet tu interakciju s publikom u tolikom broju i sve to svi Naravno. pamtimo kakva je arena bila. Ali kako ti kažem, na primer, arena je, mi to volimo intimno da kažemo, arena je bila dokaz Zatvoren njene prostor. moći na ovoj stvari. Tako je. Ona je okupila imena koja niko... Ti da spojiš Cecu, Draganu, Brenu, da ne nabravam ko je tu sve bio, znači Aca Lukas, znači Dejan, Saša Mati, mislim, to je bukvalno bila krem de la krem narodne muzike, je li tako? Jeste, Željko jeste, jeste. Joksimović, da. A Zetra je, opet s druge strane, ubrzo nakon toga, bila onako jedna prelepa priča, onako intimna i publika je ono bila, jako je bilo lepo, pošto u Sarajevu isto nije bila dugo, ali meni je ovaj Tašvajdan bolji bio od svega do sad, zato što em je otvoren prostor, em su I se posle ljudi dužeg uželjali, vremena, zato je to bilo. se duže vremena, da. Pritom nije bilo nešto ni koncerata pre toga, ona je na neki način je otvorila sezonu tim koncertom i pazi, ti kad vidiš te horde ljudi koji dolaze i kako se to sve popunjava i kako to sve, znači stvarno je ono, baš prelepo i svaka je čast na tome da ti mislim, stoliko godina, ona se stvarno drži žena u formi, je bolje od Tako je. mene, znači ja ne zezam se, ali svaka je čast, eto, svaka je I samo čast ću i reći, spojiti Cecu i Draganu je zaista nezamislivo, pa dobro veče, da li jeste, se ne poznajemo jeste, ili se ne da li se mi poznajemo? poznajemo?
da se ne poznamo i ne poznamo. Ne Pa ti znam, ti odluči. odluči. Ali to mi je hit. To Mislim, mi je hit. realno, po mom neku mišljenju, treba da izgleda odnose, da snime jedan mega hit duet, da to grmi. To bi bilo najveći pogodak što se Bi. njihovi karijera Bi, tiče. iskreno. Ja jedino, mislim, njih dve imaju tu jednu spojku koja mene jedino nervira, mogu to slobodno da kažem, a to je to njihovo, obe imaju tu crtu. Ali to valjda sve te velike zvezde imaju. Mislim, Zorica isto ima vratno to u nekom segmentu, mada Zorica voli, čo ima, Zorica voli direktno da kaže. To. Njih dve imaju tu jednu crtu, neću nikom da se zamerim. To mene malo nervira. Ali okej, okay, one tako funkcionišu dugi niz godina i meni je to skroz u redu. Znaš, prosto, eto, ja ne želim da se zameram i to je kraj priče, stavljam tačku na to. A imaš ljude koji žele da istaraju sve na čistac. Eto, njih dve su mi po tome negde slične, I ali... ja mislim da bi trebalo upravo zato što su takve kakve jesu, da ne žele Da. nikome se zamer, da se Uf. udruži s njime taj mega hit duet. Da, to bi To je bilo moje mišljenje. fantastično. To bi bilo To bi fantastično. grmelo. To bi Da, grmelo da, zajedno. da. Idemo na posljednji deo emisije, reklamiraš skriveni proizvod, predmet, kako U, već. može, može, može. Ja gledala sam, Ali tu viš, ne... gledala sam tvoj video sa, mislim da je bila, jel Sandra Afrika, Edith, neko je bio, Seksi čekaj, Sandra. Seksi Seksi Sandra, Sandra. ja sam plakala od smeha. Valjda neće tako nešto slično A, tu je meni. bilo, ona je pogađala. Ona je pogađala, a ti sad reklamiraš. Da, reklamiram, može, Da. može, Evo to mi ovako, dobro krećemo ide. sa pitanjima. Gde možemo nabaviti ovaj proizvod, predmet, kako već? U svim maloprodajama širom Srbije. Da li je cena pristupačna? Pa zavisi, raspon cene je zavisi od kvaliteta. Znači, Dobro. imate, da, i za Dobro. jeftin, imate za manje para, ako želite premium, to malo više košta. Dobro. Da li ti lično posjeduješ ovaj proizvod? Naravno, naravno da. Dobro. Nigde ne idem bez njega. Dobro. Kako si došla do ovog proizvoda? Putem interneta ili nekom nečem preporukom? Da, kupila sam preko internet prodavnice. Dobro. Da li bi ovaj proizvod predložila najboljem prijatelju, prijateljici? Naravno, pa oni svi to već imaju, kako ne. Po Predložila tvojoj bi, preporuci. da, po mojoj preporuci, da. Ja sad ne smijem da zamislim Dobro, da li ovaj proizvod? Da li ovaj proizvod ima rok trajanja? šta je. Ima. Rok trajanja je 2 godine. Da li ovaj proizvod posjeduje ono limitiranu ediciju, što bi se reklo limited edition, ili Pa ga ja ima sam u... negdje pročitala, da, ovaj proizvod je, će biti neka limitirana serija novogodišnja, pošto stižu praznici, i to će biti samo limited edition za te novogodišnje praznike, da. Dobro, znači može se nositi kao novogodišnji poklon, jel? Normalno. Obavezno se upakuju neki prelep paket. Hoćeš ti meni pokloniti ovaj proizvod? Naravno. A možeš i ti meni još jedan, iako ga imam, možeš. Vanja, pa ovo će biti hit viralni snimak na TikToku, veruj mi, ovo ću i seći. Ljubav, ja čekam da vidim šta je. Dobro, koje su pozitivne, koje negativne strane, da li uopšte ima negativne ovaj proizvod? Pa ovaj proizvod nema negativne strane. Pozitivne strane su što nakon korišćenja ovog proizvoda raspoloženje vam se samo pojača i budete bukvalno kao leptirić spremni na sve izazove. Znači ovaj Dobro. proizvod se treba koristiti isključivo ti ste neraspoloženi, odmah uzmete taj proizvod i budete raspoloženi. Diže raspoloženje. Diže, da. Da li ovaj proizvod je u pakovanju jedan ili ima U više jedan. primjeraka? U jedan. U jedan. Dobro, da li imaš uopšte predstavu šta si reklamirala? Ali, veruj mi, bukvalno Dobro. A gde možemo držati ovaj proizvod? To nisam pitao. pa, ja ga držim na natkasni pored kreveta. Ali zapamti, poklonit ćeš mi za novu godinu. To si Ok, rekla. dobro. Jeste spremna da vidiš šta je u pitanju? Spremna sam. Ja. Majke mi, ja
jedva čekam da ovo izbaciš na zlatu kocku. Ovo je hit, bukvalno. A čekaj, Moj samo da kažemo, to su Bože. Zlata i Miloš. Izvinite, ljudi, molim vas. Ko zlata Samorelo. Miloš. Jo, hit. Dobro, evo, ja ne želim taj poklon, slobodno pokloni nekom drugom. Ja bih njima poklonila jedno drugo, samo ja se toliko ne mogu jedno bez drugog, da samo nek se spoje Da. ovako, da se odvaje. Ali samo da znaju, evo, i kad budu gledali ovo, ako im šalješ ili kako već, znači, o, ti nisi imala pojma ništa o čemu se Normalno. radi. Tako je. Iskreno, za ovo da se Ali... znam, ne bi se ovoliko izlupetala, iskreno, ono, stvarno ne bi. A, ovo je poenta upravo o tome, da ti Da nemaš se pojma znam, šta reklamiraš. Tako jako. je. Evo čuveno pitanje koje svi očekuju, pa sam namerno ostavio za pred kraj. Dobro. Kakva je Zorica Brunslik kao svekrva? Fantastično, stvarno. U Dobro. svakom smislu, kako da kažem, puna je ono, puna je topline, ljubavi, ona je prosto majka četvoro dece, ona je ono, žena koja, ono, prosto, u stvari, ja volim kod nje jednu stvar, što s njom uvijek znaš na čemu si. Ako si nešto naljutio, ako ti se zamerio, ona će to odmah ti kaže. Znači, ti ne moraš boš potpuno da gledaš pasulj. Da li je ona raspoložena, ne raspoložena, ja Dobro. to kod nje volim. Mislim, nas dve smo dugo gradile naš odnos i da li smo ga sad izgradili, nismo, da li ćemo ga tek izgraditi, ne znam, ali ja sam ono, zadovoljna tu gde jesmo i to je I to. naučila te Tako, naučila me običajima slava i tako to, je li tako? svemu što znam vezano za kuću, za brak, za zajednicu, za to kako. Mislim, sad ne bih neko da pogrešno ovo shvati kao sad je ona mene, znači ja sam se udala za njenog sina i sad je ona mene uzela za ruku i rekla dođi vam. Ona žena bukvalno nikad u životu nije ono se umešala u neki naš odnos da kaže to ne treba tako, to treba ovako. Ne, ja sam samo posmatrala, učila od nje, pitala šta me zanima. Naravno. Ona uvek obe ručke delila sam sve svoje sve svoje talente za pravljenje Da. svega, organizaciju svega, tako da eto mogu da kažem da imam privilegiju da mi je Zorica Brunslik naučila mnogo toga u životu. Bravo. E sada ću te pitati tvoja poruka gledaocima. Dragi gledaoci, zapamtite ovog momka, jer jednog dana će na mom mestu sedeti Dragana Mirković. I ovo neće biti soba, nego studio neke renomirane televizije. Tako da, stay Valja, tuned. ti trebaš otvoriti televiziju i eto mene. Ako otvorim televiziju, ti ćeš da budeš moj glavni odgovorni urednik. Evo, dogovorili smo. Evo, ruke, Wow. dogovorili smo Evo sve. ruka, evo ruka. To je to, dogovorili smo se, kraj. Ne znam šta Samo bih čekam dogovorila. da potpišem ugovor, je li tako? Normalno, evo, samo da otvorim televiziju i zovem te. Ali naplatit ćeš mi, verovatno ću dobiti smanjenje plate za ovo reklamiranje proizvoda. Ne, samo ćeš bonus da dobiješ, pošto si me toliko nasmeo, iskreno ti kažem, znači ja ne mogu ti opišem koliko mene ovo zabavilo. I uopšte, jako mi se sviđa, Tako i ja treba. prvo nisam kontala koncept koji će da bude, jako sam gledala emisije tvoje, ali mi se jako sviđa jer je dinamično i ne ostavlja puno prostora ni za tremu, ni za neko razmišljanje, nego Ne, prosto ne. mozak radi non stop i to mi se dopada. Volim Idemo ovakav. iz pitanje, rubrika, tako dalje, Da, spontanost. nema Samo stajanja. relaks, samo relaks. Da. I da Kad znaš je da ova sam relaksirana. knjižica zatvorena, to je znači kraj rubrikama i ja te ocenjujem jednom čistom desetkom. Tako da, Hvala, bilo Marija, mi je. ništa ne. Hvala ti Jeste puno bilo što malo si pogodi poznatu ličnost, povuci, potegni, ali smo da, nekako... iskreno, da, tu sam malo, imala sam i tremu malo više na početku, ali sad sam se malo oslobodila, I sad bi mogla zapamti. pogodim koga hoćeš. Šalim se. I sad zapamti, moja zakletva je bila na trećem Grandovom festivalu. To moram da se ispravim ako dobijem Naravno. za tu packu. Eto. Pa družit ćemo se mi ponovo, napravit ćemo Eto, ponovo neku emisiju, dogovorit ću se i naravno. oko Naravno, ja želim da kažem da sledeće srede, 9. novembra, takođe imam emisiju ovde na TikToku sa jednim poznatim TikTokerom koji ima preko 300.000 pratilaca. Wow. Da, tako da u Wow. Ja, 19 moraš ti mi časova. napisati što je, gledaj. Moraš Tako ti da, mi Vanja, napisati što nadam se da ćeš gledati, da ćeš me je. gledati. Gledaću, naravno. Hvala Bogu da ću da gledam to. Naravno. Ostanite uz nas, pratite Vanju, evo imaš odjavnu reč za gledalce šta želiš da poželiš za kraj i to je to. Dragi Kako ti je bilo u emisiji? gledaoci, ko me ne prati, neka me zaprati na hashtag naravno.
ako ima neko od mojih pratilaca, o sad ovo obavezno emisiju Relax by Dušan zapratite i ostanite uz njegov kanal. Bravo, hvala ti puno na ovako divnom pohvalama. Ja sam stvarno pocrveno, nego što se to lepo ne vidi. Morat ću sad neki filter da stavim, ali je već kraj Evo ja emisije. isto. Hvala i tebi, stvarno. Hvala što si me gostio. Uživala sam stvarno i bit Hvala će na prilike, eto, odazivu i što smo se ono, konačno da dobijem dogovorili neki i zeleni. odradili ovu emisiju. Mislim, stvarno je Tako bilo je. sjajno. Mi se družimo sledeće Jeste, sredine na pa istom drago ovom mi je da si mestu. ti zadovoljan, to je najvažnije. Prezadovoljna, nadam se da si ti zadovoljna. Jesam, Znaš što, jesam, stvarno, ono, stvarno. bacamo košuljicu, to je to kraj. Može, Prijatno može. druženje. Ćao. Vidimo se, čao.